sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. U programu Hrvatske televizije RTL komši su priznali da se Srbija daleko bolje snašla u borbi protiv epidemije. Zastoj u isporuci cjepiva postaje sve veći i sve veći problem u svim zemljama Evropske unije. Zemlje koje nisu išle u paketu sa Evropskom unijom plaćaju više i logično dobijaju više, tako i naše komšije Srbi. Dok mi ih kuburimo sa dva cjepiva, oni na raspolaganju već imaju pet, rečeno je u emisiji.